Sada su ovo rokeri s Moravu, ja bih vam rekao kako ste mi pljeskali, tako ću da vam i pevam, ali pošto nisu, ja moram da vas upozorim na nekoliko stvari. Prvo, da ništa ne uzmete za zlo, da zaboravite sve što je bilo tokom dana, ovih nedelja i mjeseci i godina, jer ja nisam 25 godina održao ni jedan jedini koncert bilo gde sa ovim pesmama koje ću vama večeras pevati. Što će reći da sam ja posljednji put imao svoj solistički koncert sa, kad sam bio mali, zvali su se šlageri, kad sam bio mlad i stvarao te hitove, to se zvala zabavna muzika, a sad se to zove pop muzika, zovite ga kako god hoćete, tek tu muziku takvu u celovečernjem koncertu nisam izvodio 25 godina i sad sam pozvan u Jagodinu da dođem ovde na otvorenu scenu, ovaj divan ambijent. Žao mi je što to nismo realizovali prošli put, kad je najavljivano, ali vreme nam nije bilo sklono, sada jeste. Nadam se da se mnogi od vas uz ove pesme, koje ću pevati naživo, a i one koje ću vam kao bioskop emitovati preko ovog ekrana, da ćete me videti i čuti, dakle da ću tim pesmama uspeti na neki možda mali ili indirektan način da vas vratim, vas koji ste nešto mlađi od mene ili nešto stariji od mene, u ono vreme za koje procenjujete da je možda bilo bolje. Bilo je bolje jer smo bili mlađi. Dakle, te pesme iz prošlosti, kojih je ovdje sijaset, i možda 3-4 koje su nove, a reći ću vam zašto su nove, jer šta trenutno radim, čine ovaj program, možemo ga zvati veče ljubavnih pesama, veče pesama o životu, o nama. Mogu da se kladim da će svako od vas, bar u jednoj pesmi, odnosno u stihu ili u strofi neke od mojih pesama, pronaći sebe. Da bih ovo realizovao uz, naravno, tehničku podršku lokalnih pomagača, u to ime pozdravljam majstor Simu, koji će da mi obezbedi odličan ton, koji ja sad već čujem da vi dobro mene razumete, i uz ovu DVD projekciju, meni će večeras pomagati trio. Nekad je to bilo 15-20 ljudi, svira ploču neku starinsku tamo od 70-ih mora. Te ritam sekcija, pa gudači, peduvači. Sad je to sve spakovano u tri mašine, ali ako je neko od vas gledao jednu od 37 emisija na Košavi koja se zvala U svom stilu, onda ste mogli tamo da zapazite i trio koji me je pratio i večeras me prati, to je Oliver Trio. Davor, Gogi i Oliver. Njih trojica i naravno, sad ja sedam pošto sam stariji čovjek, i prozivam one bez kojih ja ove pesme večeras naravno ne bih ni voleo da izvedem, jer to su dve osobe koje mi u poslednjih 5-6 ili 7 godina izuzetno pomažu. Ko će kome nego svoj svome. Predstavljam vam svoje ćerke Anitu i Doris. Posle ćemo da pevamo, pa uopšte nemam nameru da vas davkam, ali na početku da vam kažem s kim imate posla. Dakle, moja starija ćerka Anita je režirala, snimila i montirala sve moje video spotove. I za mene i za Rockere s Morava. Oni koji gledaju Smek terapiju, to mogu da se siti nagledaju onih spotova Rockere s Moravu, koji su, evo reklame, objavili DVD projekat ovog januara. To ja njih hvalim, a i beba pozdravlja, koliko čujem iz onog ćoška. A sve pesme na posljednjih 5-6 albuma, ne mislim na album za slike, jer sam ja to nekad govorio, ploča, jel? Dakle, svih tih 5-6 posljednjih ploča je tonski producirala i snimila i pevala mi prateće vokale moja mlađa ćerka Doris. Dakle, uz Oliver Trio i ovaj mali duet, ja mogu sada da krenem možda onako iz početka, skoro sasvim iz početka. I sad ako neko od vas ko se razume u skalamerije ili u nameštaje ili prodavac nameštaja ili mu smeta ovo ovde, ja naravno moram da objasnim jer ja nisam čovjek koji bi hteo da vas večeras bilo na koji način prevari. Ja sam verovatno jedini ili među retkima koji je autor pesama, koji je napisao sve pesme koje će pevati, a ne zna tekstove svojih pesama.
A to datira još iz osnovne škole. Ja sam znao da moram da naučim Rakićevu ili Dučićevu pesmu, dođem ja, znam prvu strofu, ustanem, pocrvenim na drugu i dobijem dvojku i tako keca, ali neki mehanizam tu nešto neće. I zbog toga da bih to predupredio i da ne bih izmišljao večeras neke nove stihove, ja sam ovde štampao svoje pesme koje ću večeras da vam pevam, čak i iz prvog reda vi koji imate dobro oči možda čitate. A pritom, da vam ne bih rekao da ću ovog novembra napuniti 58 godina, ja nisam hteo da stavim naočar. Eto, sve sam vam otkrio. Sa naočarima bih, dakle, mogao da vidim i malo bliže, ali ovako ću vidjeti čak iz daleka, tek toliko da se podsjetim, mada neku pesmu možda znam i na pamet.